Šta se desilo u protekloj epizodi? Krenuli smo na put za Liban preko Kipra. Ukrcali smo se u avion puni nade da ćemo stići na odredište, ali po dolasku u Liban suočili smo se sa nepredviđenim problemima. Nismo dobili dozvolu za ulazak i deportovali su nas nazad na Kipar. Dobro jutro, ekipa, evo nas. Dobro jutro, ekipa, evo nas i dalje na Kipru. Čekamo papire za Liban. Da li ćemo ih dobiti dalje, ne znam, ali šta je tu, čekamo. Iskoristit ćemo vreme malkica da vidimo Kipar koliko stignemo. I to je to. Jeste li sad ovo čime se mi vozimo u Kipru? Ovdje je Toyota. Ovdje je, nemam pojma koji znak, Toyota. Ovdje je nešto na kineskom. Dok smo pokušavali da nađemo način da uđemo u Liban, iskoristili smo priliku da posjetimo Rt Greko, prelepi nacionalni park poznat po svom značaju za migratorne vrste ptica. Ipak sreća u nesreći, prtljag, barem samo moj, koji se zagubio, stigao je pre našeg povratka za Srbiju. I to je to, nažalost, nismo uspjeli da uđemo u Liban, ali bit će još, nadam se, još jedna tura da probamo. Sad idemo nazad u kombinu i verovatno u šumu. Dobro jutro, ekipa. Napokon smo ponovo na Fruškoj, u prirodi, malo da odmorimo. Biće vremena da pričamo o Kipru. Sad ono što želim jeste malo da zapalim vatru, da napravim nešto da jedem. I danas sam jednu jako interesantnu stvar sa kojom ću probati da zapalim vatru. To sam uvijek vidio kao dete i gledao na nekim YouTube videima, pa ćemo sad vidjeti kako to funkcioniše. Ali prvo idemo da nađemo drva. To je to. Sada umjesto standardnog paljenja vatre probat ćemo da zapalimo vatru sa ovim čudom. Ovo sam kao klinac uvijek viđao u prodavnicama, to jest na internetu, i nikad nisam kupio. Znači to ima ovaj fitilj, rupu kroz koju ide vatra. Vidimo kako će to da funkcioniše. Realno, ove stvari možete i sami napraviti. Ovo je neka smola unutra u kombinaciji sa verovatno nekim benzinom. Ali sad ćemo da vidimo baš kako funkcioniše i da će brzo da se zapali vatra kako bi spremili ćevape.
Moram priznati da se baš brzo razgorara vatra i ovdje sad imamo rupicu, jel te, na kojoj možemo da stavimo da skuvamo tipa sup ili nešto što ćemo sada učinimo, da vidimo kako će to da funkcioniše, ali vrlo brzo, znači ukoliko želite brzu vatru, ovo sam kupio, radi sam, tipa 300 nešto dinara, vrlo cool stvar. Sada imamo da će ona da se ugasi kada stavimo ovo. Stavio sam ovako poprilično vode. I sada ono nema više. I sada ovako kad mu zatvorimo dovod, protok vazduha može da se ugasi. Tako da ćemo da probamo ovako jednu taktiku. Čisto da odvojimo malo od vatre. Kako bi se, jel te, prezagrejala voda. Samo da nađemo ovako nešto. I to je to. Mislim da se ova supica dovoljno skuvala. Lepo ovo prži, znači sad ćemo uzeti ovu supu da pojedemo, pa ćemo ostaviti ovo da se razgori, to jest već mogu da nabacim drva na njega da se razgori za glavno jelo. Realno za cenu od 300 dinara ovo čudo za paljenje vatre je baš dobro i jako brzo se zapali. Ćemo da vidimo koliko će brzo da uhvati ovo, koje je onako polumokro, ali mislim da će biti dobro. Još ovo drvo treba da se razgori, da se raspadne, do tada će uhvatiti ovo ostalo. U ovom slučaju ne treba koristimo ovo suvo lišće, a da vidite koliko suvo lišće, možda čak i bolje nego neki papir gori. I što ga više nakupite, lakše ćete vatru zapaliti. Šta se na kraju izdešavalo za Liban? Pa, plan je u principu da se i dalje ide. Opa, ali to čekamo organizaciju da javi da li se ide ili ne, čekamo papire, ako to prođe odlično. Ako ne, nastavljamo kao inače u kombini. I iskreno da budem, drago mi da se vrati u kombinu. Ne znam zašto, ali baš mi je ovo prija, lep je Kipar. Nažalost nisam stigao, ima tamo dosta lepih stvari da se obiđe, ima neki podvodni muzej i svašta nešto. Nažalost to ništa nisam stigao da obiđem, tako da Kipar uvrštavam u neku od narednih opcija u budućnosti. I to bi bilo sjajno kombinom odraditi, pošto tamo ima lepih mjesta. Baš deluje vrlo interesantno. Ko zna koliko košta feri do onde, trajekt, ali vidjet ćemo. Iskreno da budem, malo mi je i sve to krivo ovo za Liban,
kad sam išao tamo morao sam i psihički da se pripremim i najbližima da kažeš i onda naravno svi su zabrinuti. A opet želeo sam da odem, želeo sam to da snimam i to je nekako onako psihički me malo ubilo. Bukvalno pripremaš se 2-3 nedelje, razmišljaš o tome da ideš bukvalno manja zemlja, a toliko bombi pada i onda i puno misli, puno svega. Sletanje na aerodrom, realnost kad shvatite to i na kraju ništa. I to je ono što me najviše dotuklo s ovim putem. I sad naravno kroz sve se to mora proći ukoliko budemo opet išli tamo. Ali ovaj put ćemo dobiti papire, ovaj put idemo s papirima. Ali bitno je da sam ovdje ponovo na Fruškoj gori. Sunčano je, lepo je vreme, tako da to je to. I danas ćemo opet krompir i ćevape da jedemo. Obožavam ovaj krompir u foliji da pravim. To je nekako najmanje razmišljanje, ubacim ga u vatru, kad god ga izvodim manje više bude dobar, tako da najbolja varijanta. Uvijek se nagutam ovog dima. Ništa, sad ćemo da stavljamo ćevape. Ajmo sad ovaj malo dosadni deo. Primetili su mnogi vi koji gledate kanal da niste subscribe-ovani. To bi mi mnogo značilo kako bi ovaj kanal rastao i napredovao. Tako da ukoliko niste zapratili kanal, kliknite subscribe i hvala vam puno na tome. Druga stvar jeste, ukoliko vam se sviđa ovaj kanal i već ga dugo gledate, razmislite da ga podržite preko Patreona. To su mesečne donacije, minimalne male donacije za kanal, kako bi on rastao i napredovao i kako bi novi sadržaj i bolji sadržaj redovno izlazio. Tako da to su dve stvari koje bi mi značile da uradite, koliko ste naravno u mogućnosti. I naravno Instagram, TikTok, sve gde vas ima, tu me zapratite. Biće još kvalitetnog i interesantnog sadržaja. Sve mi je bitno da napravim tamo žar, da izvučem za vatru. Pa mislim da je to to. Sad ćemo da uzmemo sira i krompira. Sitan sir. I sad ćemo krompir iz vatre da izvodimo. Nekako. U nadi da nije izgoreo. Izvodit ćemo jedan. Da vidimo je li dobar. Sjajan. Kako ispada iz kore. Aja. To znači onda da ćemo i ostale da vadimo. Čuj kako se lepo puši, jedva čekam da jedem. To je to. Hleba nemam, to sam zaboravio, nema veze. Preživjet će se. Što ja obožavam kod ove Fruške gore nekako. Uvijek neki mir mi daje, znači ovo sad kad sam otišao za Liban, ipak je to onako psihički umor. Ne radim ništa, čekali smo na Kipru jako puno i onda kad se vratimo u ovu Frušku goru bude mi lepo jako. I ono što mi se još više sviđa jeste što trenutno nema uopšte gužve. Sjećam se baš posljednji put kad sam probao ovdje da snimam,
Bilo je toliko kola, mislim i danas kad sam došao bilo je puno kola. Ali evo čim prošlo pola 4, sad će sunce da zađe, već uveliko su ljudi otišli sa Fruške gore. I onda kažem, kad dođemo ovde, to je taj neki lep spokoj, mir, uživanje, odmor, razmišljanje o tome šta ću u budućnosti da radim. Zaboravio sam to da kažem. Zapratite ovaj Kombinu kanal, zašto? To što u narednoj epizodi radimo temu unboxing, temu otvaranje, temu haul, kako već to svi ljudi zovu. Kako već puno vas ovo zove temu haul, stigo je temu haul i tako to. I zašto će to biti vrlo interesantna epizoda jeste što je većina stvari, 90% stvari uzeto za kamper, da vidim kako će služiti kamperu, da ga malo upgradeujem, da napravim nešto lepše, da lepše izgleda, da napravim nešto funkcionalnije. Tako da u narednoj epizodi temu haul i funkcionalnost kampera, tako da zapratite obavezno kanal. I hvala vam što ste se pridružili u ovoj finoj večerici na Fruškoj gori, u mom odmoru. Like, share, subscribe, ostavite komentar i vidimo se u narednoj epizodi. Pozdrav!